osjećaj. Jeste. Mislim, ponosni smo. Eto, ne znam šta da vam kažem. Ovaj, zaista je pokazala svoje pravo lice i pravo lice naše familije. Ona je takva. Kolika je vama čast kada ovako nešto možete da kažete za nju? Pa da vam kažem... Koliko ste ponosni? Pa ponosni smo. Naša sva djeca su dobra i Anđela je dobra i...